Krenuo je Vrstaljko. Badelj. Pokušaj prema Edu, ušao je dobro Eto i mislim da od nije bilo Lesnerca, Eto se sjajno ubacio, ali nije uspio iskontrolirati loptu. Gledamo još jednom. Mislim da nije bilo ovaj put kontakta, ali sam je. Badelj. U igri odigrao fantastične lopte na Eta, ali Eto nije špica i nije se snašao ni u jednoj ni u drugoj situaciji. Grazie a tutti.